Продолжуваме понатаму со форматот Елена Лука Worldwide и понатаму сме во Белград и секако ќе ви представам уште едни две навистина атрактивни девојки кои што освен со своите мокни вокали, препознатливи со нивниот стил, токму затоа се нели дел од овој формат или ова емисија како саката. Ќе ви кажам дека тие се дел од еден од најмокните и најдобрите бендови овде во регионот. Станува збор за Неверне бебе. Не е целиот состав овде, туку се двете девојки кои што се вокали и дефинитивно поубавата половина од Неверне бебе. Добре дојдовте, Тијана и Елена. Bolje vas našli. Sve je promenilo život, mislim, ovo generalno ovo stanje, ali nikad naravno, mislim, najlepša stvar koja mi se desila u životu, evo ima 15 meseci već, ali dete od kad se rodilo, mislim, non stop je u ovoj situaciji korone. Ja mislim da ona ne zna kako ljudi izgledaju bez maske, nažalost. Bili smo zatvoreni konstantno, čak sam s bebom bila mesec dana zatvorena kad sam se vratila iz inostranstva, kad je bio onaj karantin prvi. Koliko je donalo toga da je lošeg, ne mogu da kažem da je sve loše, ja se bavim njom, svaki dan sam s njom i njen otac i ja. Tako da sam s te strane srećna i zadovoljna. Nekako su svi dani isti, nažalost. Da, jeste, odgovara mi negde, a negde je svaki dan isti, da kažem, sa malom bebom. Znači, to se zna kada on doručka, kad ruča, kad večera, kad je kupanje. Tako da mi u neku treću ruku nedostaje taj neki naš život koji smo izgubili svim ovim. Socijalan. Da. I svekako fluica publika. To najviše. Generalno naš život, znači kombi, tonske probe, ne znam, koncerti, to nešto, mislim, mi smo generalno jako povezani u bendu, svi živimo kao jedna porodica. Tako da je to stvarno bilo... Proširen sustav. Jeste. Tijana, da li razmišljaš na ovoj plan? Pa još uvek ne, u stvari da li razmišljam. Mislim da je to previše intimno pitanje da bi sad ja to govorila javno, da li planiram da bude majka ili ne, ali svakako da u budućnosti. Mislim, ne bežim od toga da se nekada ostvarim kao majka. Така, прашањето ми е поради тоа што твојата реакција која што беше пренесена во медиумите кога Елена стана мајка, дека тоа го доживеа како за некој свој најблизок и од тој аспект секако да. Pa kako nas tretiraju? Jelena verovatno više kao bebu, pošto je kao, evo, onaj, žene se ne pitaju za godine, odnosno dame se ne pitaju za godine, ona stvarno izgleda kao devojčica, kao da ste sad videli pre 20 godina i ona sad, to je ista devojka. A da li nas tretiraju? Pa divno se ophodne prema nama, zaista. Mi nekako imamo tu sreću... Da li ste razmazani vo Ma kako ne. Mislim, žene nekako imaju tu tendenciju da budu razmažene, da budu milovane u jednom bendu kao što su, mislim, ne Neverne bebe, nego kao u bendu gde imaju dve devojke i ostalo su kao muškarci. Nekako je potpuno normalno da devojke budu mažene i pažene, jer da je drugačije sigurno ne bi bilo kako treba tu nešto, jel? Ali ja sam ponosna što smo nekako svi okupljeni oko jedne ideje, jednog motiva, a to je da je muzika zaista život i da oplemenjuje naše živote i nekako kada se sve to spoji i onda dobijete te Neverne bebe, onda ja zaista ne mogu da budem ponosnija što se upravo nalazim u takvom društvu, što delim život sa njima, ne samo binu, već samo život. Da, i što se ustvari vaši od son, kao što vi sakate da kažete. Pa jeste, mogu da kažem, ja sam već 18 godina, verovali ili ne, u bendu. I jeste, čim se to desilo, čim su me pozvali, ja sam nekako imala taj osjećaj da je to stvarno pravo to što treba da mi se desi. Svako od nas je, moram da priznam, drugačija vrsta slagalice i ona pazla deo i kad se to nekako spoji čini savršenu sliku. Tako da, gajimo iste senzibilitete ka muzici, tako da smo se savršeno pronašli. Evo ja, kažem, već 18 godina sam u bendu. Cijelo punoletstvo. Da, cijelo punoletstvo. Kažem da sam rodila dete tad, imala bi 18 godina. Pa, nažalost, ja mislim da je jako bitan, pogotovo u ovom sistemu poremećenih vrednosti. Ali mislim da je bitan, ali ne i presudan. Mislim, imamo masu nekih primjera gde se to pokazalo da je totalno suprotno, tipa Susan Boyle,
tipa Amy Winehouse. Mislim, ta žena se pojavila kao domaćica i napravila totalni haos u cijeloj planeti. Isto kao Amy Winehouse, ne možemo da kažemo da nešto neka lepotica ili ne znam, neka prezgodna žena, ali je napravila haos u cijelom svetu. Ta muzika, ne znam da smo nešto bolje čuli u proteklih 10-15 godina. Tako da mislim da je bitno, ali ne i presudno. Ali ja mislim da zapravo uopšte nije presudno. Ja mislim da zapravo uopšte nije ni bitno. Bitna je harizma. Lepota je u oku posmatrača. Verovatno se ta Susan Boyle nekome i dopada. Ili se nekome ne dopada. I tu ne bi trebalo uopšte da diskutujemo u ukusima, jer se o tome nikada ne raspravlja. Ali kad imate harizmu i kada zračite nekom energijom, to prava publika prepoznaje. S druge strane, postoje ljudi koji umeju da prevare publiku. Vrlo, ja to kažem, to su velike tajne, male tajne velikih majstora, znači oni znaju da prevare publiku, ali samo jednom. Ako se to desi drugi put, to se nije desilo, verujte mi, lažu. Da, ono što nije iskreno ga prepoznao. Ma naravno. Tako da mislim da je suštinski najvažniji talenat pre svega, talenat, jer prava publika, opet kažem, prepoznaje talentovane ljude. Morate da imate tu umetničku crtu u sebi ako se bavite bilo kakvom umetnošću. Sada govorimo o muzici, ali kada možemo da govorimo o bilo koje grani umetnosti. Ja mislim da se zaslužuje. Ne znam, da sve što prođeš godinama da nekako to zaslužiš i baš se tu nađeš u tom trenutku kad treba, mislim da je to zasluženo. Tako je, baš tako. Mislim da smo jedni drugima nekako tu uvek, da se zadesimo u tom trenutku kada nam je loš dan takav. Tipa, evo meni Tijana je tu stalno, kada, eto, kao ne izgledam dobro, danas ne osjećam se dobro. Da, kao podrška je tu uvek, da, mislim, ne samo on, evo svi, momci su tu, stvarno, mislim, zaista u svakom trenutku, ako se osjećamo loše, ako je loš dan, nekako smo tu jedni drugima da osetimo to jedni kod drugih, da je nešto loše i da damo tu pozitivnu energiju da to nekako prebrodimo što lakše. Ne znam da li se Tijana slaže sa mnom, ali... Baš tako. Pa, kada vidite nas kao band, kao celinu, da. Bukvalno kao celinu, nekako ne možete da izdvojite sada kao Ranđa, Jelena, Milan, mi smo kao celina. To je kao jedno, da kažem, jedna porodica koja nastupa kao jedan. Tako rešavamo i probleme, ako se nekad ispreče neki problem, tako delimo i sreće, i tuge, i radosti, i ljubavi, i sve. Zaista, i to se vidi. I ja mislim da je to najveći uspeh nas kao benda. Što smo prosto prirodni, maksimalno prirodni, što ono što nosimo u sebi mi nesebično dajemo publici. I onda kada postoje ti neki loši dani, mi se zaista, fuzije naših energije se stalno nekako preklapaju. Pa onda kad je neko pozitivan, onda pokupi malo te pozitive od ovog što nije baš, kome baš i nije dan. Ali kada govorim subjektivno, ja sam najsamokritičnija osoba u bendu. Kod mene uvek može bolje. I kada je nešto dobro, uvek postoji taj crv sumnje da je nešto možda moglo bolje. I to mene, recimo, subjektivno tišti i boli kod sebe, što nekako ne mogu da budem opuštena i kažem, sad si stvarno uradila super posao, sad si stvarno zablistala, na primjer, u jednom trenutku. Ne, nikada nisi dovoljno blistala, nikada taj sjaj nikada nije dovoljno sjajio, dakle, može uvek bolje, uvek može jače. A za mene, recimo, jeste, zato što je, pazi, napravila si fenomenalna 2 spota, mislim, kako to da nije, a zaista, ona je uradila Vodi me odavde i Reku ljubavi, poslednje što smo radili, to je Tijana radila. Vodi me odavde je nešto najbolje što sam videla u proteklih godinu dana, toliko emotivno, toliko fenomenalno, ta njena ideja koju ona dala, mislim, ispričat će vam, to je meni, ne znam, ona jeste samokritična, ali to je stvarno bilo genijalno. Ali to je stvarno bilo zanimljivo kad pričamo o samokritičnosti. Kada smo snimali spot, naš prijatelj Boris Bakalov i ja sam pre nego što sam poslala spot rekla, ljudi, molim vas, imajte obzira, ja sam ovo snimila iz duše, i ja sam ovo snimila bukvalno na način na koji ja trenutno vidim situaciju, odnosno prenošenje, bukvalno dokumentovanje tog momenta, to je bilo vreme policijskih časova i svega onog što nas je verovatno ružnog, sad ja se nadam da se to neće ponoviti, taj mart 2020. Ali bukvalno sam rekla tu rečanicu, zato pamtim, vezujem za taj spot, molim vas, nemojte samo da budete mnogo kritični, ovo sam stvarno radila samo od srca. Kada su videli spot, to je retka stvar se desila. Milan je rekao, koji isti, po tome su vrlo slični, isto je samo kritičan jako. Da, je bilo tako. Da, ali samo da bi dobili što bolji rezultat. Samo iz tog razloga, bukvalno. Inače ovako,
super, mislim, Milan je potpuno opušten lik, nekako od njega ljudi doživljavaju kao nekog opasnog lika iza naočara i sad je kao preopasan, zapravo je toliko opušten i pun ljubavi, pun nečega unutra, lepog, prijatnog, samo treba da ga čovjek upozna pa da shvati ko je zapravo Milan Đurđević i onda, kažem, desila se prvi put stvar da je rekao, ovo je super, ne treba se popravlja ništa. Ništa. Ja sam bila najponosnija osoba na svetu u tom trenutku, zaista. Ali s druge strane, sada kada pogledam spot sa ovog stanovišta i sa ovog gledišta i posle toliko vremena kažem, možda je ovo moglo, samo nešto malo da se doda, bukvalno te nijanse. Meni te nijanse bukvalno čine život drugačije, zaista. Ali je jezivo sada, mislim, pogledat ćete spot, jezivo je kada je prošlo godinu dana da smo izdali taj spot i nekako sad je još jači, Tijana, on je sad još emotivniji. Така и треба да биде, бидејќи Jasno. трае и е подобар. Jeste, jeste. Svi smo tu, bez razloga, vazduh je mimikrija, dug je put, vodi me odlutila. Moli se, nađi ključ novog vremena. Idemo nekim našim putem, nekom našom stazom koja je već utabana i pratimo taj neki naš put i imamo reakciju publike. Iskreno ti budem, nekako ne zanima nas ta neka druga strana. Mislim da je instant, mislim da je kratkog daha, mislim da je prolazno i evo sam dokaz je ta neka naša muzika koja ostaje, evo Dvoje je proglašeno za hit decenije, mislim šta drugo da kažem, te neke pesme ostaju, opstaju, to je apsolutno najbitnije od svega, ostaće za nama te neke pesme divne, ti koncerti, ostavljene melodijske linije, mislim sve to što apsolutno najbitnije to, verujte mi, ništa drugo nije bitno. Baš tako. Ali kad kažeš borba, ja ne mogu uopšte da doživim borbu kao reč i da je vezujem za muziku. Muzika ne sme da bude nikada borba. Muzika je vrsta slobode. I ona mora da ostane u tim okvirima, da bi bila prava muzika. I zato meni ta, kako mi kažemo, instant muzika potpuno je nepoznanica. Ja ne mogu da kažem da je to uopšte muzika, najiskrenije. Zato što veliki Pink Floydi, veliki Led Zeppelini, to su bendovi koji su ostali da žive i posle njih samih. To su dela koje govore umesto njih. I zapravo, zato i kažem, muzika mora da bude vrsta slobode, nikada borba. Uvek postoje kao neko ratuje, ja sam popularniji od tebe, ja nisam popularniji od tebe. To je potpuno nevažno, potpuno nebitno. Ono što nosite u sebi je najvažnije. I najvažnije je kada vam publika veruje. Svuda je ima dobre publike, a ako pričamo o Makedoniji ima puno stvari, mislim, koje nas vezuju. Koja je vaša prva asocijacija? Pa meni na ljude koji su jezivo muzikalni, neverovatno muzikalni. Ja ne znam, i imam utisak da svi koji su iz Makedonije dobro pevaju. To je neverovatno, zaista tako. Baš tako. Znači, kad vratim film, ja ne znam koga od rođaka preko nekih prijatelja, svi nešto dobro pevaju. Pa evo, napravili smo duet sa Vlatkom Stefanovskim. Pa nas dole uvek sačeka naša divna prijateljica Kaliopi koja nas uvek nešto super ugosti, uvek nešto idemo da klopamo, vratimo se sa 2 kilograma više od dole. Pa Daniel Kamakovski, snimili smo s njim, još ti se nadam, duet fenomenalan, vokal, pa ne znam, mislim, koga god, Tijana, Tamara, koga god, mislim, pomenem ne znam čime se hranite, kakvu vodu pijete, uglavnom, ne znam, uglavnom fenomenalni ste. Koga vas je posolio, lepo vas je posolio. Neko vas je posolio, vas je neko fino. Mene podsjeća na pokojnog Toša Proeskog. Nekako to mi je, ja se sjećam da smo mi, čini mi se, bili zajedno negde na nekom koncertu, je li tako već bilo za Toša? Jeste. I taj trenutak kada su nam rekli da je poginuo Toša Proeski, ja prosto sam bila u čudu. Ne mogu da verujem, taj talenat, on je toliko bio mlad i on je toliko mogao tek da da. I ne samo Skoplju, i ne samo Makedoniji kao državi, nego i Srbiji, i čitavom regionu. I to mi je nekako prva asocijacija kada kažem Skoplje. Bili smo na Ohridu,
fenomenalno. Divan koncert u Skoplju. I u Skoplju i na Ohridu. Stvarno, Makedonija je predivna zemlja. Imamo, vidim i na YouTube-u da prate, pošto imamo, ja mislim da se Tijana pokaže, to ti znaš. Da. Recimo da je 3. država po broju pregleda. Da. Tako da ide Srbija, Crna Gora pa Makedonija. Imamo, jedva i obećali smo publici da ćemo se vratiti na tom Beer Festu uskoro, ne znam kada će to da bude. Daće Bog, Pivo Fest, je tako, Pivo Fest je bio. Vidi, ona je bila u stomaku i toliko je putovala sa nama. Ona je bila prvo u Rusiji, u Moskvi, na koncertu koji smo održali tamo. Pa je posle bila u Grčkoj, pa je bila u Italiji, pa je putovala sama svuda. Ona je bila u avionu više nego, ne znam, mislim, u kombiju. Mi smo se šetali svim svuda. Ja sam čak snimala jednu emisiju, Coke, na televiziji K1, u 9. mesecu, bukvalno 10 dana pre porođaja. Znači, ja sam sa stomakom bila ovolikim. I to je najlepše otpevani koncert, najlepše otpevano bilo šta od mene koje sam ikada dala za ovih 18 godina. Znači, ona je vjerojatno beba pevala sa mnom. Ali kako ona sad to čuje, ja njoj pustim nekad i neverne bebe, ja mislim da ona apsolutno sve to zna. Ja vam se kunem, ljudi, ona to zna. I evo sad gledamo klipove, malo pre sam vam puštala da vidite kako ona već džuska. Znači, 15 meseci, samo što je prohodala, ona već džuska. Ali kako čuje muziku, tako već kreće. Mislim da će imati to nešto. Krv nije voda, tako se kaže. Da. Mora se nasladi na mamu. Da, apsolutno. Koliko ih ima. Mnogo ih ima, ali ajde da krenemo od toga ko je meni bio od malena. Meni je Freddie Mercury bio od malena idol. Queen, jest. Znači, od kad znam za sebe, znala sam, brat stariji mi je ukazao na Queen i on mi je bio sve. Taj nastup, ta harizma, taj vokal koji podjednako peva te balade zajedno sa nekim rock stvarima fenomenalnim, energija na bini, kako on to iznosi, pratila sam sve što je bilo vezano za njega i posle smrti. I desilo se, zna Tijana za priču, imali smo poziv da idemo u Montreux, veliki jazz festival, Marijana, Milan i ja, od organizatora tog festivala. I sad putovali smo, nešto smo se zagubili na Alpima, nešto nas je ta navigacija vodila drugačije i putovali smo nekih 14 sati. Ja nisam naravno oka sklopila. I kad sam stigla tamo, ja kao samo da prilegnem, ajde da se prošetamo kao jedan krug pa da idemo da legnemo i vidim ja statua Freddie Mercuryja. I ja tek onda ukapiram da sam ja došla na mesto gde on završio svoj život. On je došao tu svesno, kupio kuću, da tu znao je da će uskoro da ode sa ovog sveta i tu je ostao. Ja kad sam to shvatila, znači umor je prestao, da vam ne pričam, taj moj doživljaj. Sutra dan smo otišli u kuću kod organizatora festivala, Kloda Nopsa, i Milan je seo za klavir Freddie Mercuryja. I tu smo svirali i on i ja. To je fenomenalan osjećaj, doživljaj, možete zamislite, mislim, fenomenalno. Tako da je on meni uvek bio i ostao, apsolutni kralj. Jeste. Pa ja sam imala tu sreću da sve svoje, kažem, idole gledam uživo, a mnogo sam koncerta gledala, mada sada možda mi je najteže pored toga što mi nemamo koncerta, što ne mogu da posetim da slušam koncerte. To mi nedostaje, da se bukvalno napunim muzikom i energijom i svime što mogu da mi daju. Ali nepreželjena želja verovatno nikada ne može da bude ostvarena. Meni je idol od uvek i zauvek Roger Nelson aka Prince. I moment kad je Prince okončao svoj život kako je okončao, meni je to bilo ok, sada, šta sad ja da slušam? Zato što je za mene taj čovek nekako najingenioznije biće na svetskoj muzičkoj sceni. Zaista, on je toliko svestran, on je plivao u svakom žanru, on je svirao sve instrumente, nije bio potreban niko osim njega samog i inspiracije, najveća inspiracija ovo su naravno bile žene i nekako to je bilo sasvim dovoljno da se naprave najveća dela, ako mene pitate, što se tiče muzike.
Pa ja uvek s ponosom govorim da sam rođena Kraljevčanka i uvek se rado vraćam u svoj grad i nekako sebe za ne znam koliko godina kada budem onako ozbiljan penzioner, želim da se vratim u svoj grad i da tamo dočekam svoje prve... Bravo. Ali stvarno, da dočekam svoje te, da kažem ne prve, pošto sede već imam, ali poslednje sede da dočekam u Kraljevu. To mi je nekako želja i ja ne znam sad koliko je moj grad meni dao, ali ja znam koliko sam ja svom gradu dala i koliko ja svoj grad volim. Mi smo imali bukvalno leto pred koronu 2019. godine koncert u Kraljevu, zaista bilo je toliko puno. Ja sam toliko bila ponosna što su ti ljudi izašli. Da li imaš posebno trema? Pa imala sam, nisam imala trema, ali sam imala neku vrstu odgovornosti da pokažem da sam ja... Pa da se ne obrukam, da, pošto moje detinjstvo koje se dešavalo u Kraljevu, ja sam u 17. 18. u stvari godini se preselila, u Beograd. Mi smo imali svoj prvi bend sa svega 15 godina, ja se izvinjam, 14 godina. Moji najbolji drugovi iz muzičke škole i ja smo kao napravili bend i u tom trenutku kada smo mi napravili bend, ja sam bila sebi glavna i najbolja u svom gradu i nekako smo mislili da radimo to najbolje na svetu. I kada se desio taj kolektivni premeštaj, da kažem, kolektivna selidba za Beograd i kada smo počeli da studiramo svako na svoju stranu, ja sam i tad znala da ću da se bavim nekom umetnošću, ali nisam baš znala da će to biti muzika i nekako taj moment kada se desio poziv za Neverne bebe, ja prosto nisam mogla da verujem. Zaista nisam mogla da verujem, jer sam ja i tada kao klinka, pošto sam kao Tina Davčević violončelistkinja, završila sam nižu i srednju muzičku školu. Vidim da ima duge prste. Veruj mi da sam imala pre 2 dana i sve sam skinula, jer ne mogu, nema načina. Pošto sviram i gitaru i ponekad se uzmem violončela, ali ne mogu, ne trpim uopšte duge nokte. Tako da, nisam znala da će muzika biti moj životni poziv, ali sam znala koliko volim muziku. Budući da sam tada kao deca, smo napravili kao prvi rock band i mi smo svirali obrade i to je bilo toliko sjajno. Ja sam sebi tada bila fenomenalna, najbolja moguća. I kažem, desio se taj poziv i nisam uopšte verovala da će muzika biti moje životno opredeljenje i sada, sa ove tačke gledišta... Nije bi promenila ništa? Nikada ne bih ništa promenila, da. Tako, super. Kako ovo Kragujevac? Pa ja sam pre 18 godina došla iz Kragujevca za Beograd i nekako ne smatram da mi je Beograd kuća. Nikad nisam to ni mislila. Uvek je Kragujevac samo gde idem kući. Kad idem kući, ja sam u Kragujevcu. A zaista je tako. Baš tako. A kad imamo koncert u Kragujevcu, to je fenomenalno. Znači, prvo se odlaze kod mene kući, pa je to doček, pa je to ručak i to sve tako ide, kao kod Tijane, to da tek ne pominjem. To gostoprimstvo. A publika, naravno, ja mislim da su Kragujevčani ponosni. Još od tog Trika Dura, koji ne znam da li se gledao u Makedoniji, to je jedna fenomenalna emisija bila, dakle su svi, ne znam ko sve nije, od Jelene Tomašević, Marije Šerifović, ja sam bila sa njima u toj nekoj emisiji, oni su tu mene čuli, zvali da dođem, mislim, fenomenalno. To ja sam kao dete došla, mislim, kad sam završila srednju školu, upisala sam španski, to za mene ništa nije predstavljalo, kad sam dobila poziv od Nevernih beba, to je bilo... Ne znam kako da vam to objasnim, to su kao neki vanzemaljci koji fenomenalno sviraju, zovu sad mene kao ja da dođem tu da... Da, prosto niti se viruju da kad ti to ti je realno. Ne, nisam mogla da verujem. A kažem, kad odemo u Kragujevac, to je poseban osjećaj. Posebno pamtim onaj koncert, Tijana, tu si te već bila kod opštine, da je bilo jedno 15-20 hiljada ljudi i mi smo izdali Kuću za spas i prvi put spenjemo se na binu i peva 15 hiljada ljudi u Kući za spas. Pa jeste, šta znam sad, Milan voli da ispriča fenomenalnu anegdotu vezanu za tu pesmu, znači da ispričati. Ja sam došla kod njega da čujem te neke demo snimke, obično tako bude. On napravi neke demo snimke, ja dođem da čujem te pesme i ja sam čula sad, kada pesma pam taram taram tam taram taram kreće. I on meni peva tu neku melodijsku liniju sa nekim tekstom, polu nešto. Ja kad sam čula, ja sam ostala zaleđena, veruj mi. Ja sam rekla, pa ja moram da pevam, ovo je fenomenalno. Ja ništa bolje odavno nisam čula. Jesu Neverne bebe, nisu, nikad tako nešto nismo napravili. Kao neka francuska fenomenalna pesma sa tom harmonikom, sa tim rifom koji ide ispod. Neverovatno. On kaže, dobro, Jelena, razumim, jeste dobro, nije baš toliko dobro. Ne, toliko je dobro. Mi ovo moramo odmah da izdamo. Tad je došla Tijana u bend, koliko ima Tijana, 10 godina već. Tad je došla ona.
onaj fenomenalan spot u italijanskom gradu sa, ona svira violončelo, sve ono, mislim, sve nekako dobilo tu celinu, izašlo kao savršen proizvod. Da. Znaš I šta je to je najzanimljivije? najdobro pominula kad publika zađe. Da. Jeste. Najzanimljivije je što Milan nije hitmaker. Ali on Da. stvarno ne piše muziku sad da bi bila Da bi bio hit. hit, da. I mi kad njemu kažemo, čoveče, ti si napisao hit. Daj. Ne, kao ne. To Ne, veruj mi da znaš, jesi. ispalo mi iz dubine duše, kakav hit, kao nije komercijalno, ma šta nije komercijalno? Ne, veruj mi. Komercijalno je Onda smo bukvalno. nazve te koje nagovaramo kao veruj mi, to je sledeće zato što je stvarno je komercijalno. Pa kako znate? To je kao sa dvoje pesma, on da kaže jedva je ušla pesma na album. To je hit decenije, zamislite to. Da. On jedva to pustio da ide na album. I to bi možda bila lična karta Nevernih Bebe. Da, Pa recimo, pre dvoje da. možda lična karta. Ali da onda kreće ono da ima nas, Pa pa niko bi kreće... napravila anketa ili Tako sigurno je, bi bilo. to je bilo super. Misliš da bi Da. bila kuća za Da, spas? da. Da, moguće. Svetla kasa od tranja do snova ostali su dalje bez nas i nebo duginih polja, ovo nije kuća za spas. Kad samo kako se mora, kad prodali smo ljubav, izgubili smo ljubav i ubila nas ljubav. Meni ume da popravi raspoloženje i mnogo mi nedostaje, moram da ti priznam, shopping. Prvo, i zbog male bebe, ne pamtim kad sam bila u shoppingu. Drugo, zbog... Online varijanta pusti? Ne. Ili mora da se Ona ti kaže, proba? to je Tijana. To je Tijana prešla na online i kaže da ide dobro, a ja ne mogu da se naviknem, iskreno ti budu na online nikako. Znači, mnogo mi fali shopping. A ono zašto se kao prvo ukotim, ne znam, volim sve. Obično je to bilo da gledam nešto za koncerte, a sada bi to bilo neke patike, nešto u čemu se osjećam ovako, nešto u čemu se osjećam dobro, udobno i tako je to. Ne znam, ali mi nedostaje. A ti se snašla? Da li udite namenski v šoping, kjer dejansko idem pa što mi se dopadne, nekaj kupam, ili odem da kupam patike, pa usput kaj kupam i sako i Desi se to, majičke. desi se da odem po patike, a kupim sako ili pantalone i to desi se vrlo često. Ja u shopping nikad ne idem namenski. Stvarno nikada ne idem namenski, a mene shopping frustrira. Do mere da bukvalno uđem i izađem odmah. Ne mogu. Prvo mnogo ljudi, za početak, zato kažem da je online super stvar. Elenaluka.com. Da, odlično da znam. Ja sam super. Boga mi već posetila. Odlično sam, gledala sam. Odlično, da veruj mi. znam. Odlično. Zato što prvo previše ljudi oko mene, ja kada vidim mnogo ljudi bukvalno se osjetim kao šta hoće ovi svi ljudi od mene, to je prva stvar. Druga stvar, ne mogu da nađem autentične stvari koje se meni dopadaju, svako ih ima, svako ih nosi. Meni to što, na primjer, Jeleni stoji, meni ne može da stoji u životu, zato što sam ja... Što samo ste različni. Znaš, Jesmo. prosto, a stvari su iste. U svakom butiku ti vidiš jedno te istu stvari, kao, ljudi, dokle više pravite iste stvari, iste krojeve, iste modele, mislim, onda me to užasava i onda se samo iznerviram i izađem. Prvo, zašto se hvatam su cipele, jer svako odelo, može ono biti dobro ili loše, ali dobra cipela, to je neprevaziđena stvar. Kada neko ima dobru obeću, onda gore možete da obučete što god hoćete. Tako da, cipele. Prvo se hvatam za cipele, ali sad ono je shopping. A to je ono shopping. što prvo ga primituješ, verovatno. Uvek prvo, samo cipele, Ali da, uvek gledam. naočare? Dobro, naočare, okej, naočare ume da upotpune outfit. Da, to je modni detalj. Da. Ali prvo što primetim su cipele, uvek pogledam i u muškarci i ženu. Na muškarcima prvo gledam ruke zapravo, nisu uopšte bitne cipele. Kako smo slični, da. Super, ja se nadam da uvek je se dopadne. Uzgledna благодарnost Sika Hvala puno. Hvala. Intervju Ilena Luka. Hvala puno, jel možemo da... bravo. Tijana je baš autentična, sad baš mi interesira. Hvala. Pa sad nam ide ovo, vidi. Jel nam ide? Bravo, kako ne? Pa meni baš neće ti. Sad ću ja da, ništa ti to. Jao, vrh. Neće da se vidi Prelepa je. Neće da se vidi, Da, baš mi je prelepa, drago vidi. deka vi se Elena dopadne. Luka. Posetila sam sajt, odlična je garderoba. Sviđu mi se neki, videla sam prsluke, fenomenalne. Tako da, super su, da. Online shopping, točno. A kad dođemo u Skoplje, idemo, vodite nas do ateljeja. Definitivno, da. Pa pravo ti kažem, mi stvarno nismo očekivali da će biti toliko ljudi
vezano za računar ili za svoj mobilni telefon, pošto se koncert emitovao samo putem aplikacije U-Box. Bilo je vatreno krštenje, nije bilo naivno uopšte, zaista. Nekako smo se pojavili tamo i kao mi očekujemo ljude neke tu da nešto rade. Čekaš reakciju. Zapravo su to ljudi kao ovi gospodini iza kamere. Da, snimaš novogodišnji program za... Pa jeste. Samo što nije kao playback, nego je sve uživo i to traje 2 sata. I kao, okej, pojma nemam kako je to ispalo zapravo kada je prošlo 4 dana i kada smo zapravo videli kako ti izgleda, ja sam se oduševila. A stvarno sam se oduševila. Tukaj nimaš kritika? Da, pa imam kritika, jer naravno imam kritika, pobogu, bez toga ništa. Pa desio se, da kažem, mali peh na koncertu. Verovatno se desio taj konglomerat svih mogućih emocija, od toga da nam nedostaju koncerti, od toga da je svako za vreme korone izgubio nekog dragog, od toga da nam nedostaje život u pravom smislu te reči, onda se desila se katarza svih mogućih emocija, ja sam se rasplakala na jednoj pesmi, potpuno rasplakala. Ali to ne volim kad mi se desi, stvarno to prezirem kad mi se desi, ali nekako ne mogu da... Pa dobro, mislim da nije moment na slavost. Ja kažem suze su okej, ali u tom trenutku baš nisu bile potrebne, bukvalno zašto mi se ovo dešava u ovom trenutku i to nije prvi put, ja nemam problem da ne stidim se svojih suza, ne kažem to. Ali nije trebalo to. Ali ja sam osetila. Ja sam je posle rekla, bila je pesma Baš vodimo dalje za koju ti je naradila spot. I prvi put smo tu pesmu izvodili. Izvodili smo tad tu. I to je tako valjda zbog svega što se desilo, zbog celog tog zatvaranja, zbog cijele ove situacije, vodi me odavde izraza, zbog svega toga nekako, zbog tih nekih ljudi bez kojih smo ostali, je toliko otišlo negde van. Izmestili smo se u trenutku kad jeste katarza se desila. Ja sam osetila da to raste i raste. Ja sam osetila nju kad je pevala pred kraj da će to da se desi. Samo sam ja gledala, ili se na snimku da ja nju gledam ovako, osjećam da će to... I onda ne može izgovori posljednju reč i počinje da plače. Mislim, stvarno je... jako je dobar koncert bio. Sad kad pun emocije, to je najvažnije, baš je bilo emocije. A i mislim, drago mi što se ti svi ljudi javljali, imali smo taj neki i monitor ispred nas, ekran, gde smo čitali te neke poruke od ljudi koji smo zgledali sa svih strana sveta. To je strašno. Ja prosto nisam mogla da verujem da je toliko poruka stiglo. Jeste, neverovatno. Pa nismo. A vidim da i sad gledaju koncert. Mislim, on je postavljen na tu aplikaciju, pa gledaju ga i sad, tako da možete sad da ga pogledate. Odlično, super. Vi благодарам много за двоеното време. Ви беше приятно ваше друштво. Takođe, hvala puno. Hvala puno, da će Bog da se vidimo uskoro i da dođemo u Makedoniju i da održimo jedan dobar koncert i ljudi, nedostajete nam. Tako, konačno da se zapoznajete podetaljno sa Елена Лука, брендът, за който Volela bismo da dođemo. Формат, да, всекако и Елена Пандева, поздрав от собственичката на цела ова идея. Hvala puno, čula sam da odlično radi i jedva čekam da... И ги обожава вашите песни. Hvala takođe. Благодарам още еднъж. Hvala.